Krećemo, nastavljamo u stvari. Prekinuli smo malo pre kod, nismo dovršili, dobio se kiseonik i onda je ovde izgubio 2 elektrona, zato što je O2 minusa, svaki izgubio po 1 i dobili smo O2. I gledajte, kad je tu bude 10, 2, 5, ovde će biti po 2 mangana, a po 5 H2O2 i 5 O2. Zašto ovde sad nije 10? Zbog ove dvojke ovde. 5 puta 2, 10, 5 puta 2, 10. Ostaje, ovo nam je krnja, evo Jokara samo da uđe. Znači, nedostaje da završimo ovu jednačinu. Kalijum mora da ide sa sulfatom i voda. I kaže, 2 kalijuma, 2 mangana, preskoči, sumpor, 2 i 1, 3, i sad vodonik 10 i 6, 16, 8 H2O, i kiseonik nema šanse da pogrešite, 8, 10, 18, 30, 38, 48, 52, 60. Ne, Bože, otišao sam sve. Izbrao sam 30 i 30, pretpostavljam. 10 i 12, 22, 30, 8, 18, 22, 30, 30, 30, ukupno 60. Imamo još 2 vrste, ali po prvi put imamo nešto što ne ide u nulu. Sad ćete vidjeti zbog čega. KMNO4 plus FeSO4 plus H2SO4. Reći će vam kalijum permanganat u kiseloj sredini pomoću gvožđe 2 sulfata. Kalijum plus 1 minus 2 plus 7. E sad ovde. Sumpor SO4 je minus 2, znači gvožđe plus 2, a i lepo će reći gvožđe 2 sulfat. Minus 2 plus 6. Plus 1, plus 6, minus 2, i opet. Ne znam da li sam danas rekao da mangan u kiseloj sredini iz plus 7 ide u plus 2. Da, samo jedno 12 puta. Mn plus 2, grle, to je fora, smej se. E sad imamo gvožđe. Gvožđe ne može, znači sumpor ne može da raste, plus 6. Znači mora gvožđe da raste. I sad ne možete da napišete gvožđe 0. Zašto? Zato što bi to bio pad. A učili smo da u krvi imamo gvožđe plus 2 i plus 3, je li tako? Znači, tako da gvožđe ode u plus 3. Tako je. I onda mora SO4, Fe2, SO4, 3. Znači, gvožđe je jedini koji ne ide u nulu, nego ide iznad. I ostaje K2SO4 i voda, verovali ili ne, ponovo jedno te isto, te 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 jedno te isto. Redukcija, oksidaciono sredstvo, gore, redukciono sredstvo. Da znate, vidjet ćete, u nekim oksidoredukcijama H2O2 pada u minus 2, a ovde je rastao. Tako da takva sredstva mogu da budu i jedno i drugo. Gvožđe iz plus 2 pređe u plus 3. Minus 1 elektron. Ali, šta imamo grlence ovde? 2. Imamo 2 ovde. I onda nam ovde treba dvojka da bismo izjednačili i kao i uvek 2. Oksidacija. I sad opet, koji put zajednički 10? 5 u 10, 2. Ovde je 5. 2, a ovde 5. I sad kaže, kod mangana dvojčice, a gledaj grle ovo, 5 Fe2, a ovde 5 puta 2, 10, sad je grle ukapirao i mislim da su svi ukapirali širom Srbije. E sad kaže, znači, 2 kalijuma, da je Mitar došao i on bi ukapirao. 2 kalijuma, kalijum 2, 2 mangana, 10 gvožđica, 10 gvožđica. Gledajte, imate puno sumpora. Imate ovde 10 i još 1, 11, a ovde imate 2 i 5 puta 3, 15 i 1, 16. Je li tako? Tu ima 10 plus, pa ćemo staviti 6, da bude 16. I još 5 nam fali. A ne smemo da menjamo ovde.
Da nije bilo ovo, onda bismo morali ovdje da promenimo 16. 16 i 16, to je u redu. Samo sekund, nešto mi ovo nije. 5 puta 3 je 15. 16 i još 2, 18. Znači... 8. Da. 8. I onda voda. Trčem. Znači, što je logično, 8 H24 ili 3 H24. Znači, još jednom, ja sam sabrao samo ovih 15 i 1, 16, zaboravio sam ova 2. To je 18. I 10 i 8, 18, sve u redu. Ovo je redukciono sredstvo. Zašto je redukciono? Zato što se oksidovalo. Voda, 8 puta 2, tako je, 8, i kiseonik. Umreću. 8, samo da umrem, ali posle prijemnog. Znači, 48 i 32, to je 80. Sjećate ovoga kako sam ja to crtao? Bili mali, pa ja bio kao da vi se raspilavite. 8, ovdje ima 4 puta 3, 12 puta 5, 60. 64, čekaj, ovdje je 60, 64, 72 i ovih 8, 80. Ko ne veruje, dajem ruku da je 80. Ok, imamo još jednu ovakvu, u kojoj se ne dobija elementarno, a to je ovako. KMNO4 plus oksalna kiselina. Oksalnu treba da učite za 7. oblast, gde vas pitaju da je to diprotična kiselina i u kiseloj sredini sumporna. Znači oni kažu, koliko, ne znam, litara gasa, samo sekunde, opet je još neko došao. Znači, koliko litara nekog gasa će se dobiti reakcijom kalijum permanganata sa oksalnom kiselinom u kiseloj sredini. I sad kaže, ovaj čuveni plus 7, ne znam da li sam rekao da mangan iz plus 7 u kiseloj sredini pada u plus 2. Nisam. Znači ljudi, u plus 2, ovo su grletove fore koje su gore od mojih. Znači, iz plus 2 ide SO4. Minus 2, to je u redu. Sad mora neko da poraste. Ko će da poraste nego ovaj ugljenik? Minus 8, plus 2, to je plus 6, plus 3. Ugljenik plus 3. Jel znate neko jedinjenje ugljenika koje je više od plus 3? Najvažnije je njegovo. CO2. Tako je, CO2. Ode u plus 4. I ne može ugljenik da bude više od plus 4. To je maksimum njegov. Znači, to su jedina. Gvožđe iz plus 2 samo pomerite u plus 3, a ovo u plus 4. I to je to. I onda ista priča. I da, ostaje K2SO4 i voda. Mangan iz plus 7 pao u plus 2. Plus 5 elektrona redukovao se jer je pao. I onda je oksidaciono sredstvo. Oksidaciono sredstvo, šta radim njemu? A redukovao sam se ja. Grle, idi reši ovi da se ne deraju ispred. Šalim se neka ih. Sad slušajte, C2 iz plus 3 u C plus 4. Gledaj, Grle, gde ćeš morati dvojku da staviš? Ispred ovde desno će biti. I onda je tu od plus 3 do plus 4 minus 1 elektron, ali mora se duplira, minus 2 elektrona, oksidacija, redukcijoni sredstvo. I 10 je zajednički. 2, 5. Kakvo iznenađenje. 2 kod mangana, 5 kod C2, 5, ali Grle kaže ne 5 ovde, a? To bi rekao onaj Grle s početka časa. Znači 5, samo ti fali Severina da ovaj čas uspe skroz. Znači plus 10 CO2, da bi bilo to. Idemo. Može Severina za kraj. Dobro. K2, pa kad završiš fakultet, pa zaradiš neke pare kao vrsni neki hirurg, razumeš, onda će... A ti bi sad uzmi ćerku Severininu. Znači 2 kalijuma, 2 kalijuma. Sena ima, pa ne znam, ne pratim. Možda će imati ćerku. Dok ti završiš fakultet, imaće i unuke. Znači, 2 mangana, 2 kalijuma u redu, 10C, 10C, preskoči HO, preskoči sumpor, 2 i 1, 3. Kao što vidite, 3, jer nema mnogo sumpora, nije kao u prethodnom, pazite, 18 bilo.
I sad vodonik 10 i 6, 16, kao neverovatno da je 8 H2O. Hoću da vam kažem da i oksidoredukcije imaju neka pravila. I sve oksidoredukcije na svetu imaju pravila, koliko šta otpušta, koliko prima. Ono što se vama na prijemnom traži, da znate pravila za KMNO4 i razna redukcijona sredstva koje treba, i za metale i razblaženu i koncentrovanu azotnu. 8, 28, 40, 8, 28, 32, 40, to je to. Za kraj današnjeg časa, pre nego što uradimo teoriju šta se oksidovalo, šta se redukovalo, to jest koja su oksidaciona i redukciona sredstva, a sve sam vam to popisao, znači ovo sve imate i u pisanoj štampanoj verziji, sad ćete imati i u audio-video verziji i plus rešeni zadaci iz zbirke, pa ja mislim da je od koga je... I onda nije ni čudo što ljudi pričaju sam debil. Pa svi kao ti kolege. Kao ti nisi normalan. Koji šiša? Neka uplate smart, privatne časove i slično. Da. I slušajte ovo. Ovo im je specijalitet. KMNO4 plus hlorovodonična. Bez ičega. A, da vas vidim. Znači, kažu HMNO4 plus HCl. Bez ičega. Znači, mangan iz plus 7 prešao u plus 2. Po prvi put, tako je. Po prvi put nemamo H2SO4. Znači, nisu rekli u kiseloj sredini, da sad kažu i u kiseloj sredini, zato što HCl će koristiti se i kao kisela sredina. Sad, logično, hlor ide u Cl2. U nulu, jer je iz minus 1. Ponovo raste do nule. I sad K, po prvi put je promenio ženu. KCl. Nije više K2SO4 i voda. Eto, to vidjet ćete, ja mislim da ima 5-6 zadataka računskih sa ovim. I kaže, mangan iz plus 7 u plus 2, plus 5 elektrona, to je oksidacija. Šta lobi, ja slušam tebe. Redukcija je pad, primanje elektrona. Prva dva pitanja, da, a oksidacijono sredstvo. Prvo pitanje u zbirci je oksidacija je, pa je otpuštanje elektrona. Pa drugo pitanje, redukcija je, pa zaokružite primanje, prihvatanje elektrona. Oduzimanje elektrona je oksidacija. O otpuštanje, o otimanje, o oduzimanje, o oksidacija. I sad, hlor iz minus 1, u hlor 0, to je minus 1 elektron, ali vi ste sad naučili Cl2, 2Cl minus, 2 elektrona, oksidacija. Idemo, redukciono sredstvo. Zapamtite posle, pogledajte, KMNO4, bogat kiselnikom, oksidacijono sredstvo, HCl, nema kiselnika, redukciono sredstvo. I sad, kaže ovako, mangan, to je to, idemo zajednički, 10, 2, 5. Dvojčica, a ovde 5 puta 2, 10K, 5Cl2, 5Cl2. Znači, menjat će se. Zašto Grle kažeš da će se menjati ovo 10HCl? Zato što će morati još odavde, jel da jasno? I ovde se nije promenio. Hlor minus. Što znači, idemo na kalijum, dvojčica, hlor, pazi ovo, znači 2 kalijuma, 2 mangana, to je u redu. Vodonik, kiseonik preskoči, hlor 10, 4 i 10, 14 i još 2, 16. I ti kažeš 16 ne može da se menja. Ne može da se menja tačka. Može, kad mora u stvari, ali proverite da li vam se hlor i menjao i nije. Imate minus 1, promenio se u 10 ovih. To je kad vam daju, pa ovde moramo promenimo na 16. Daju vam 1600 evra. Od tih 1600 evra, 1000 promenite, a 600 ostavite za ne daj Bože. 16H, verovali ili ne, 8H2O, jel okej? I kiseonik 8, nema šta, znači pokidali. Jel jasno? Recimo, a ostale reakcije, ako vam daju, daće vam ovako, K2CR2O7
plus, na primer, ajde onaj H2O2, plus H2SO4. Ovo će vam dati ovako. Znači, daće vam komplet oksidoredukciju. I vi samo treba da sredite. Pogledajte ovo. Minus 2, minus 7, to je minus 14. Plus 1, plus 2, to je plus 12, plus 6. Hrom iz plus 6 je sišao u hrom plus 3. Jer ovdje je SO4 minus 2, pa je plus 3. I logično sad svaki odredite, plus 1, plus 6, minus 2. Gde god vidite ovaj K2SO4, to je plus 6. Znači, ovo je H2SO4, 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 to je sve isto. A ovdje je minus 1, plus 1, onaj čuveni vodonik peroksid. Znači, hrom iz plus 6 sišao u plus 3, morate dvojčice da dodate. To je, vidiš što pišem kao jednim markerom crnim pa drugim. Ovdje dvojčice, ajde ovako ćemo. Opet. To je plus 6 elektrona, dupla količina i kiseonik iz minus 1 u 0, ali puta 2, to će biti minus 2 elektrona. Zašto radimo ovu? Zato što je većini za 6 i 2 zajednički 12, a nije, za 6 i 2 je 6. Za 6 i 2, 6. Šta je tu za, kako ima 6 u... 6 u 6 jednom. To, da. 2 u 6, 3. Nisam... Nisam smart. Sad. Tako, kad me pita, kad me vidio... Ćuti! Moj da me nerviraš. Znači, ovdje su kečevi, ovdje su trojke. Ovo je redukcija, oksidacija. Znači, oksidaciono sredstvo, redukciono sredstvo. Dakle, bre, sad od CR2. Pa CR2, zato što je CR2 SO4. Kad se piše tu i O2, O2, znači ne piše solera, znam. Zato što je ovdje, zato što je tu unutra. Pa kao i malo pre, pogledaj, brate moj. Fe2. Tu gdje je bilo Fe2, zato što je tu Fe2, ali zato što tu nema. Aha. Mislim da će Grle do kraja časa da ukapira ovu oblast. Mislim, ne garantujem. Sad ovako. Znači, dobro, i sad sumpor. 3 i 1, 4. Ovdje će, je li 3, 1, 4, a? Jeste? 4. I vodonika 6 i 8, 14, ovdje je 7. I 7 H2O, znači kod ovog neće biti više 8 H2O, nego 7, i kiseonik 7, da bi bilo par. 6, to je 13, 13 i 16, 29. 12 i 6, 19, 12 i 6, 18, 22 i 7, 29. Jel okej? Za kraj današnjeg časa ću da vam izlistam koja su to oksidaciona, savršena sredstva, koje su redukciona najgora, i između sve je redoks. Znači... Nisi, negde si. Nisi ti redukciono. Dobro, ali nisi ti redukciono sredstvo, ti si neko sad redoks. Ja sam rekao kako radi ispred vas, primjer. Nisam ja sebe ovdje spominjao. Dobro, ja te spominjem da si ti neki sad... Najgori si bio u drugoj godini. Prelaz druga na treću. Da. I onda si od tada si uzlaznom putanjom i sve si bolji i zanimljiviji i iz hemije i kao čovjek. Znači, kao čovjek si bio nula, redukciono sredstvo, bio si katastrofa. Znači, ja tebe tad nisam mogao smisliti. I onda si rešio, posle, već si tad krenuo se džiberišeš, pa smo ti, sjećaš se kad smo sedeli u Minhenu, ono pored crkve neki restoran, kad si krao bavarske perece. Kad sam krao perece. Da, tad, mi, znači, na noge sve ti servirali, ti koji pa i nije nešto. Nisam dobro. Ovako, znači, na vrh ću da stavim oksidaciona sredstva.
to jest neću ovde, nego skroz ovako. Znači, ovde će biti oksidaciona sredstva. Ovako, na topu. Na dnu, ja se nadam da se vidi dno dna, redukciona sredstva. A sve, se vidi. Snima to ili sam ja pričao u prazno? Snima sve. Dobro je. Minuta i 15. Ne. A ovde su redoks sredstva. I sad, kao što sam vas učio, KMNO4, najjači, plus 7, to je oksidacijono sredstvo. K2CR2O7, plus 6, nema jače od toga. Pa onda, sumporna kiselina, H2SO4 plus 6, ne postoji sumpor jači od toga. Ako nađete jaču kiselinu od H2SO4, vi smislite. Znači, čak nema ni šta da učite. To je nešto što je top. HNO3, probaj da nađeš nešto jače od toga. HNO3. Probaj da nađeš od H3PO4 nešto. Probaj da nađeš od perhlorne, ona najjača. HClO4, pa to ti je ko KMNO4. Plus 5, plus 7. Neka jedinjenja, neki elementi ne mogu preko 5. HClO4. Da znate, ovde važi i HBRO4, plus 7 i sve što važi za hlor, važi i za jod. Dajte još nešto što je vrhunsko. Da znate, HCl uradili, da im tamo jedno gledam periodni sistem, to je to. Da, pazite ovo, i sećate gvožđa. Gvožđa od plus 3 ne može. Neko je trojka, a ono plafon. Trojku dobiješ i ono, ti radostan. Vukčić kad bi dobio trojku, on ima 2 oksidacijona stanja, 1 i 2. Sad, plus 3. Pazite kiseonik. Kiseonik i fluor su 2 elementa koja nikad nisu otišla u plus. Uvek su bila 0. Znači, 2 najelektronegativnija. Nema da bude u plus. O2 i F2 gvožđe. F2, fluor. Najelektronegativniji element u periodnom sistemu. Ajde da vidimo njihova, znači ovo je grla iz jula 2021. Sad da vidimo grletovu verziju 2019, ne, 2018. Ne, 19. jel? April, maj i septembar kulminiralo. Znači, to je ovo. Mangan može da padne i u plus 4, i u plus 2, a redukcijno sredstvo je Mn0. Ispod toga metal ne može da padne. Hrom imate plus 3, plus 2, učit ćete bazne okside, ovo je bazni, amfoterni i kiseli. I cernu. A sumpor imate H2SO3, to je plus 4, kao i njegova SO2, ili Na2SO3, njegova SO, ovde može i SO3 da bude plus 6, njegova varijanta. Znači to, pa onda, znači to je sve plus 4. Pa imate sumpor nulu, i što je najgore, sumpor može da ide, se sećate H2S, redukcijno sredstvo, sa KMNO4 je reagovao. I nemojte ništa pisati ovo između. Vi naučite njegov top i njegovo dno. To je to. A nema šta da učite jer znate da je raspon metala do ovoga, a H2S može i u nisko. Recite mi, jel znate koji je najniži azot? Ili imate ideju, jel neko budan? Azot ima u minusu. Pa ljudi, oksidaciona sredstva su jedinjenja sa najviše kiseonika. A redukcijona su sa vodonikom. Koje je jedinjenje vodonika i azota? Amonijak, tako je. NH3 minus 3. Tu, znači, N2,0, znači negativan otišao dole. N2, ne, vodonik je plus 1. To što se on piše obro. N2,0, pa imate ono NO, NO2 plus 4, pa N2O3, odnosno HNO2 plus 3. Tu su sve plus 3 plus 4. NaNO2 plus 3. N2O5 je plus 5. Ovo je najviše, kao gore. H3PO4 imate fosfin PH3. PH3,
znači između P4 je 0, imamo onu našu H2PHO3, tu je plus 3 i P2O3 plus 3, imamo P2O5. Šta sve imate, koja je dole dno dna? HCl, minus 1, Cl2 0. I onda imamo one okside, Cl2O, Cl2O3, Cl2O5, Cl2O7, ne, Cl2O7 je gore. Zašto? Zato što je ovo hlorna, hlorasta, hipohlorasta. To su sve između varijante. Nemojte ih učiti na pamet, mislim morate da ih učite formule te, nego je to sve između vrhunskih plus 7 i minus 1. I sve važi i za jod i brom. Opet imamo metal. Metali ne padaju u minus, gvožđe 0, kao hrom i mangan. A koje je ono beše između? Fe2 plus 2, znači to je redoks, ne učiš na pamet, nego samo učiš plus 3 i 0. Kiseonik, koje jedinjenje je dno dna kiseonika? H2O, to je minus 2. A koje je između minus 2 i 0? Ono čuveno, H2O2, minus 1. I fluor je jedini element koji ne gradi. To vam je Vukšić fazon. 0 i kec njegove ocene. Znači, on ne gradi ništa između. Oksidaciono stanje 2. Znači, to je to. I znači, ovo naučite. I ovo. Ali ovo smo toliko učili do sada da znate šta. Znači, oni će vam postaviti pitanje, vidjet ćete. Imaju 3 vrste po 2 pitanja. Zaokruži sva sama oksidaciona sredstva koje se ponašaju samo kao oksidaciona, zaokružite samo ovo. Ako kaže koja se ponašaju samo kao redukciona, to je ovo. A ako kažu mogu da se ponašaju kao oksidaciona i kao redukciona, ne smete ovo i ne smete ovo, zaokružite sve što je tu. Da. Jel okej? Tako da to su redukciona sredstva, nemoj još da zaključuje. Jel ima pitanja, ljudi? Jel ima nekog uopšte? Ima. Tu ste, jel imate pitanja? Jeli? Jeli?